Kopratā. Tas ir bijis uzspiešanas štārts. Cik no liekas? Tad na druge strane. Da vidimo katera kreca. Što je za zem? Vej, isti vidi. Prehiter štart na levi progi. Ti, to što je na primi? Dobre, možemo ima ga ne. Čekam skip dan, imam. To je to brak, boljši štart. No, mislim, tau. Štart je uspel, no tokrat pa pogledajte kako pospešuje ta.